Sutra od 2 popodne počinje skupštinska sednica o litijumu vanredno na zahtev 86 narodnih poslanika iz opozicije. Do tada treba da se izjasne o rebalansu budžeta. Za priču o litijumu, dakle, ostaje samo polovina sutrašnjeg dana, jer utorak počinje redovno zasedanje. Druga opcija je da predsednica parlamenta Ana Brnabić prekine redovno zasedanje da bi se dobilo dodatno vreme za litijum. Pitanje je da li će to učiniti, jer je opozicija ove nedelje za govornicom više puta poentirala, od Vučićevih farmerki do Vulinove crte. Sednicu će iz Pionirskog parka pratiti članovi udruženja Ne damo Jadar, a najavljuju i protest od 19 sati. Smenu septembra i oktobra i vanrednog uredovno pod kupolom Narodne skupštine nagoveštava Đuro Svilar. Rasprava druge vanredne sednice o usvajanju rebalansa budžeta još nije gotova, a predsednica Skupštine Ana Brnabić zakazala je za sutra u 2 treću o litijumu. Ipak zaočekivati je da će većina u parlamentu podvući crtu i izglasati predložene promene u raspodeli državnih para. Za premijera rebalans je izbalansiran. Tvrdi Vučević, prosvetari nikada veće povećanje plata nisu dobili. Zato neko mora da trpi, da li penzioneri, vojnici, vatrogasci ili medicinari. Ja bih voleo da smo mogli ponudimo i 2 i 3 puta veće povećanje, ali nije pitanje dobre volje, nije pitanje da li neko treba da ima veću platu, nego pitanje šta je realno i šta je ono što država može da izdrži, a da ne urušimo sve i da ne srušimo celu ekonomiju države. Za poslanike opozicije vlast ne vodi računa o pravičnom trošenju državnog novca. Ovo je rebalans budžeta i uspeli smo to da pokažemo da je njima partijski džep na prvom mestu, a da su građani, u ovom konkretnom slučaju, na primjer, prosvetari, na poslednjem mestu. Kaže se da se nema para za prosvetu, za kulturu, za zdravstvo, a na primjer generalni sekretarijat vlade dobije rebalansom budžeta povećanje od 14 milijardi dinara. Da se za jedan nacionalni stadion daje 31 milijarda dinara, da se za Rafale u ovoj godini daje 40 i nešto milijardi dinara, da se za Expo 43 milijarde dinara, a da se onda tvrdi da za povećanje plate prosvetarima nema para. Jednostavno nije postojalo želje kod vlasti da se razgovara zbog toga što se oni plaše skupštinskih rasprava, jer je to praktično jedino mesto, jedini trenutak kad mi iz opozicije možemo da se vidimo na nacionalnoj frekvenciji. Sa ovakvim sednicama, sa primitivizmom, sa vređanjem, a toga ima vrlo često u skupštini, najvećim delom od strane pozicije, uvek gubi Srbija. Ovakvim skupštinskim raspravama, prema mišljenju analitičara Dragomira Anđelkovića, jedini dobitnik je predsednik Srbije. Vučić se trudi da odseče svoje biračko telo od drugih medija i da dobijaju isključivo njegove informacije. Njegove informacije se mi sve borimo za državu, a ovi je ruše. Sve što je on upropastio pripisuje opoziciji, sve što je nasledio ne valja. Naravno, istina je potpuno drugačija. Vučić je dao Kosovo, Vučić razara sve što može, ali njegovi birači to ne vide. I cela rasprava u parlamentu se svodi na to da se biračima koji su i dalje uz Vučića, predstavi da postoji nekakva unutrašnja neprijateljska snaga koja njega ruši. Iako je od 6. februara do danas parlament zasedao samo 20 radnih dana, narodni poslanici ne moraju da brinu za platu. Ona će stići, radili ne radili. Kad završe o budžetu, nastavit će o litijumu, uprko zahtevu opozicije, koji je stigao pre zahteva vlade o raspravi oko rebalansa. Ona je zapravo trebala da zakaže po hitnom postupku vanrednu sednicu o litijumu, pre ove sednice zapravo o rebalansu budžeta, jer je zahtev za sednicom podnešen ranije pre nego što ga je vlada podnela za rebalans budžeta. To je prva stvar. Druga, opozicija uopšte ne opstruiše sednicu. Mi zapravo ukazujemo na problematiku ovog rebalansa. Treća stvar je, na primer, predstavnici vlasti su više pričali nego opozicija, baš zato što su bili saterani u ćošak i što smo pokazali da rebalansom budžeta ne brinu o građanima. Jasno je u stvari razlog zašto su oni sazvali tu skupštinu je bio da se pokrije prvo sednica o litijuma, zatim i sednica o Kosovu. Postoji jedna vrsta straha kod pozicije upravo i od litijuma i od sednice o Kosovu zbog toga što su onda u nezgodnoj situaciji. Ako glasaju protiv, bit će protiv većine građana Srbije. A ako glasaju za, ispašće da su portparoli Rio Tinta i da su za kosovsku nezavisnost. Ne bojimo se ni jedne teme, poručuje premijer. Vlada i predsednik ne beže ni o razgovoru o litijumu, ni o Kosovu i Metohiji. Mislim da su to važne sednice i mi se radujemo razmeni i razgovoru argumentacije ili činjenica argumenta po tom pitanju. Vučićeva taktika je da u isto vreme obavlja 2 posla i malo preusmerova pažnju na jednu stranu, malo na drugu. Trenutno je u fokusu litijum, dok se to dešava, on završava predaju Kosova. Kada odmaknu ti radovi u vezi sa Kosovom, odnosno ta vrsta
vrsta nacionalne destrukcije, onda će se malo više baviti litijum. Zato, tvrdi Anđelković, ni narednih dana od sednica parlamenta ne možemo očekivati ništa novo. Vlast će optužiti opoziciju da je dovela Rio Tinto, da je prihvatila francusko-nemački plan, a da su oni protiv toga. Napašće opoziciju da su predali sever Kosova, a da oni pokušavaju da ga oslobode. Đuro Svilar, Televizija Nova.